I pozdrav ljudi, dobrodošli u 6. epizodu preživljavanja na serveru. Danas igramo sa Gandalfom. Pozdrav. I sad idemo, Gandalfe, si tu? Ajde idemo gore, mi smo se već dogovorili šta će da pravimo u ovoj epizodi. Idemo gore, htjeli smo neku kuću kao da napravimo, ej. Ajde, ja te čekam gore da znaš. Dogovorili smo se neku kuću da napravimo. Ne znam, ja samo bez veze neku kuću koja, ne znam, treba će nam za nešto, valjda ako nešto bude. I ajde, jesi tu gore? Jesam, sad ću da dođem. Ajde. I ovako, krenut ćemo ovako da pravimo. A ja nemam nikakve stvari. Ne vezi, imam ja, daću ti malo cobblestone-a. Evo dolazim. Evo ovako. Idemo. Samo ovo da postavim. I ovako. Jesi tu? Jesam. Ko je ono? A to si ti. Uki, ovdje ima jedna kućica. Za... Gdje? Ovdje. I tu su dve ljudi. Dvojica ljudi, dobro. Kao što sam rekao u 4. epizodi, valjda moj brat malo onako drugačije priča, pošto on nije iz Srbije. Jesi tu? Jesam. A dobro, ajde. Pa gdje si, Uki? Pa, znaš gdje si ti? Ja sam kod ovog Vuka. Ili Vuko. Vako. Aha, eno si, iza tebe. Ajde idemo. Ali Da, tamo pozad su... ovaj Voko je rođeni brat od ovog. Od -85. Što mi je ovo? Aj sad. Neću više imati kapu suma. Jesi tu, Igore? Jesam. Ajde dođi ovamo. Samo nešto da pravim. Važi. Dobro, da uzmemo ovo. Pa gdje si? Evo. Kraška. Došao si, ne tu. Iza. Dođi. Tu budi. Donesi mi drva malo, važi. Važi. Jo, Braška. Ajde, ovako. Nema se. Treba se ovako. Ali kad sam već. Ovo, Braška, što vi kažete? Meni se bar ovako više sviđa. Kako ćemo ovdje? Aha. Jedno mora da bude... Nema veze. Treba će mi još ovih stakla. Igore, jesi tu? Ajde, ako si tu. Sam, ali nemam ništa da jedem. Dobro, ti tu ubije zombije. Neće biti dogaj, samo isključi ovo. Isključi ovu muziku i to. Isključi samo to, molim.
će ovaj ovdje. Ovako. A šta ti radiš tamo? A mi nemamo otrova. Dobro, evo imam ja, nema veze. Jesi našao tu hranu? Jesam, evo dolazim. Ajde. Malo mi baguje, ali dobro, mislim. To je zato što snimam pa mi baguje. Sad nemam da se insekirizu. Evo ja već završavam igre, ali ne vezi. Dobro, bar si tu bio podrška. Sam ovdje idem da kupim staklo, ti završi krov. Znači krov će da bude od ovog. Vidi. Od ovog i od ovog. Kao što sam ovdje pod, još ovaj pod, tako da bude i krov. Važi. Samo ja idem do workshopa. Idem do workshopa i evo ga voko. I daj, znaš da ovdje ima besplatan XP. Dobro, ja sam rekao prošle epizodi ću da uzmem, ali ne vas. I uvijek pogodim. Uzet ću jedan. Pa osnovno dovoljno, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobro, ajde uzet ću još malo. Do 64. Sad imamo mane, imamo još 300.000. Imamo još mnogo malo. Šta je to? Imam još samo 300.000. Znaš, Igor, imam još samo 300.000. Više neću moći da kupuje. I ovdje ima da se kupi jaje, znači on je tako nabavio konja. Koji ovdje ima itemi, koji mi trebaju. Ima kvarca da se kupi. Odlično, kupit ću malo ovo kvarca. Imamo 19, 17, sam mislio da ovih imamo najmanje. 14, ovih imamo najmanje. Ovo sad imam, ne, slučajno zagubio. Sada ih ima 19. Sada ih ima najmanje. 2, 25, 25, 25, 25, 21. No, fuck. Evo, 25. Yeah! Sad bi mogu još neki kamen da kupim. No ne. Sad da vidimo u druge shopove što ima. Sviđa mi se ovaj shop. Ima dosta stvari da se kupi. Tortice. Ali ne volim torte. Napici. Dobro, koji mogu da kupim? A šta, ne mogu ni ja da kupim. Opa, ender perle. Ender perle su 5001, koliko znam. Da, brate. Ovo je 100.000. Ćao. Divanski armori, to mi baš ne treba. I tekre, da, ima i druga strana, da vidimo bar šta ima sve u shopu. O, to će mi trebati. Ali ne znam. Ajde, kupit ću ovdje ovo. Šta reći? Kako ovo? Autohaus oder Urlaub auf Pump, das kennt
von mir aus. Jetzt kann man sich aber auch die Haare auf Kredit machen lassen. Immer mehr Friseure bieten Ratenzahlungen beispielsweise bei Extensions an. Die Kunsthaare kosten gerne mal 100 Euro. Was man dabei beachten sollte, weil es mal Für Promis ist Extensions so normal wie Wimperntusche. Für Anissa ist der stolze Preis von 600 Euro dagegen schwer aufzubringen. Die angebotene Ratenzahlung in ihrem Dresdner Salon kriegt gar nicht Hangi Wassersohn. kommen ihren Kunden mit einem Mini-Kredit entgegen. Evo. 26 Monaten. Sada stavimo ovdje ove iteme i da vidimo. Samo da stavimo iteme. Ja sam išao po crveno staklo i na kraju sam kupio sve stvari. Kupio sam sve što sam mogao. Eto, staklo. Mi manje, ali dobro. I šta si ti odradio otprilike, Igore? A sad ću da budem gotov. Još ti si završio. A sad ću. A dobro, ajde sad ćeš. Samo što pre završi to. Taman dok ja dođem ti ćeš verovatno da završiš. I onda ja postavim i onda ćemo da završimo zajedno epizodu. Dobro, evo stižem. Vidimo koliko si uradio. Ti si završio, eto. Taman kad sam ja došao. I ti je ostalo nešto ovog, cobblestone-a. Jeste. Imam ja, ništa. Evo ovako. I to je bilo to od te kuće. Hvala što ste gledali, lajkujte, komentarišite, šerite i subscribeujte. Kaži pozdrav Gandalf. Pozdrav. I od mene pozdrav. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav.